doživio je ovakav slučaj. Dođe mu jedan pacijent, šikar, i kaže, neka ne, imam jedan problem psihičke prirode. Evo kažem, kaže, ajde pričaj. Jedan dan dođem u kući, ja posao, i nađem ga moju ženu sa komšiju u krevet. Vam se pravi, ja, da ubijem komšiju, kaže, čekaj, stavi, žena stavi kafu, mi pijemo kafu, kaže, čuješ, da ne ubiješ mene, ja ugrobnije, žena, ti da zbog žena veće nađe nego, i će se šalera. Mislim, tako je, pusti. Drugi dan dođem, situacija isti. Moja žena sa mojoj komšiju, u moj krevet, van, ja, kak pištolj da ne ubijem komšiju sam, kaže, čekaj, stavi, žena stavi kafu, mi pijemo kafu, kaže, čuješ, da ne ubiješ mene, ja ugrobnije, ti u zatvor, a pet ona, ili ja, pa je već, ništa, će se kurati. Treći dan situacija, kontinuator, treći dan situacija identični sve. Moja žena, sa moja komšiju, u iste krevet, ja kapi što da mu ubijem obojica. Kada kaže, čekaj, žena stavi kafu, mi pijemo kafu. Kada ovaj kaže, čekaj bre čovječe, ja sam lekar, nisam ni socijalni radnik, nisam ni pravnik, nisam što došlo do mene. Da vas pitam nešto, da li smem toliko kafu da pijem?